Gastroenterolog Vojislav Perišić sa nama. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobrodošli. Molim vas da odmah odgovorite. Ali kratko, da bismo što više rekli ovog jutra. Pitanje je odlično. Da, želudac je centar sveta i centar pasione, ako je naš mozak pasiona. Pasione zbog toga što mi imamo jako mnogo komponenti u onome što ćemo popiti ujutru, koji utiče na naš mozak. Odavde u mozak. I kako će mozak da radimo, našpanujemo i kako će onda radi? To je odlično pitanje. To je jedna stvar. I o tome ćemo docnije govoriti. A za želudac, žučnu kesu, ja ću za sebe parafraziram. 27. maja, iznenadna bol u trbuhu u 3:30. Žučna kesa ili želudac? Šta je to? Ne mogu da spavam. Ne mogu da trpim bol. Odmah sam uradio sljedeće. Uradio eho žučne kese, lipazu. Lipazu, enzim, pankreas i enzim u krvi, koji govori ima li upale, nema li upale. To je sve gotovo za pola sata. I naravno, bio je pankreas. I stvar je odmah rešena. Onda ide gastroskopija. A ne prvo gastroskopija. Hajmo prvo da vidimo instrument. Da, bravo. Sad, doktore, neko kad nas sluša, znači, ukoliko osetimo bol, a ne znamo da li je želudac ili žuč, odmah kod lekara. To je prvi savjet. To je najvažnije. I onda će oni da procene šta dalje. I tada dobro pipnuti, prepipati trbuh. A šta treba da osetimo kad pipnuti? Gledajte, kad počne pankreatitis, upala gušterača, boli i u projekciji želuca, a i u projekciji žučne kese. Pa onda tu pravi dileme, ali ipak se orijentišemo ili je želudac, što kaže dr. Macura, ili je holecista žučna kese. A onda eko, lipaza, pa onda ako je to negativno, znači nema pankreatitisa, nema upale gušterače, na gastroskopiju. I to je sve gotovo za pola sata. Dobro, doktore, hvala što ste razjasnili. Marijana i ja pijemo kafu ovog jutra kao i svakog jutra. I ovo nam je prvo piće, možemo tako da kažemo, u danu. Da li je to ispravno? Dve reči, molim vas, zapamtite. Glavni kvantum antioksidanasa prosječnog Amerikanca je unet sa kafom. To je prekomplikovano što ste rekli i recite na srpskom. Znači, antioksidanasi, pa to su tako hemijske substancije koje će nas braniti od hemikalija koje ulaze u organizam i koje će neutralizirati njihov toksični efekat na našu genetsku šifru. A mi imamo 1000 koje ulaze u organizam. Počeš je od... Pa kad popijete šolju kafu, gledajte, vi ne znamo da li je dobro oprano od sredstva čišćenja posuđa. Ja se nadam da jeste. Profesor John Brakanca u Birminghamu je rekla. Najveći kvantum unosa antioksidantnih materija je dobro neopranoj šolji na kafu. I šta sad radim? Da nastavim da pijem ovu kafu koju tako lepo miriš? Treba je više oprati. I onda treba je popiti. Ali pitanje je koje kafe? Da li ima više robuste ili arabike? Jer, pazi, to su kafe, oni su mešavine. Robusta je arabika. Robusta nosi kofein. Mala je gorka i ona je džanki. Ali arabika je daje predivan ukus. Pa ovo je i džanki i lepo miriše, pravo da vam kažem. Što kada gleda je... Ja bih samo rekla da je preko potrebno ovog jutra. To svakako. Gospodin Čukarnović, kad sam jedan put radio za jednu televizijsku kuću, to je pitanje. Onda sam otišao i kupio sam sve vrste kafe sa ovom poslu. 12 vrsta kafe. Nigde nemate tačnu specifikaciju. Komponentu. Niti je iko čita. Molim? Pa niti je iko čita. Pa ja čitam. Robusta ili arabika. Arabika daje onu divnu aromu, robusta daje snagu, malo onu gorčinu. Zato se robusta dodaje italijanskoj kafi, onoj ekspresu, da daje snagu, a arabika daje onu lepotu. Što je kafa jeftinija? Ima više robuste, manje arabike. Znači, više robuste. Manje uživaj, a ima i bolju kofeinsku stimulaciju. Ja ipak volim da bude arabika. Sjajne kafe, vrhunske evropske kafe su samo arabika. Dobro, i šta treba pijemo? Kafu, čaj ili možda nešto treba? Evo da vam kažem jednu stvar, vrlo interesantno. Gledajte ovako, ja imam dobro što kažu Bosanci memoriju pamćenja. Memoriju pamćenja. Pazite ovako. Imamo A1 i A2 mleko. Pazite, kad iznesu šolju mlijeka, vi ne znate da je to A1 ili A2 mlijeka. Ako je A1 mlijeka, to su ove krave koje daju jako mnogo mlijeka. One imaju kazeinomorfine prilikom degradacije želuca. A A2 nemaju. To su one krave, male sitne bužice koje daju malo mlijeka. To je mlijeko zdravije, ovo je manje zdravo. Vidite,
U Islandu sve krave su A2. Oni nemaju dijabetes. Zbog tog kazeomorfina koji se nalazi u mleku 1. Oni piju A2 mleko i Novo Zelandu. Dakle, nije to sve jedno. Kod nas je otprilike odnos ovako. To se sve puliraju sa ta mleka. Ali bilo se ide na proizvodnju, to je veći volumen. I onda idemo na A1 mleko, jer one daje više novca, predajemo, zarađuju, tako dalje. Znači, nije to sve jedno. Jedan mudar čovek, otkud mu ta ideja ne znam, kaže, da li bi ja da kupim kravu sorte Charleroi? Ja mu kažem, Purić, otkud je ta ideja? To ne deo Belgije. Ja znam, ostrav Guernsey, Charleroi, to su A2 krave. A2 mleko. Mleko koje ne pravi kazeomorfin u našem želucu i bombarduje naš mozak. Kaže, pa čuo sam da je dobro. Bravo, Puriću. Pravo okupuj i pravi farmu, a onda daj da vidimo da ga reklamiramo i da pustimo. Pijte mleko bez kazeomorfina koje će utisati. Gde nam to piše kad kupujemo mleko, profesore? Kako da znamo u prodavnici kad kupujemo mleko da li A1 ili A2? Znate kako? Ja znam vaše porijeklo. Vi imate tu rules. Vi imate tu rules. Mudro vidite. Ako sležem neko ne možete donositi, a ne možete normalno donositi. Sirevi odakle su. Jer tamo u našim krajima su one male bušice. One male, sitne, neugledne krave koje se ne razboljevaju, trpaju zimu i daju možda oko 10 litra mleka. To je najbolje mleko. Dajte prednost domaćem. Sva mleka su domaće na rafu. Bravo. Odlično, vodite. Sva mleka su domaća. Sva mleka su domaća. Ali bitno je... Da li kupovati kod seljaka na pijaci ili u prodavnici? To vas pitam. Isto vam se vata. Isto? Isto. Dobro. Bitno je da li je A1 ili A2, a to je kod vas jako teško, ali to će biti trend, zapamtite. To će biti trend. Ma gde piše da li je A1 ili A2? Kad uzmem mleko, okrenem, pa negde na etiketi nađem. Ne pišem nigde, a vam piše. A gde ne piše? Vam piše. Jer čim je jako velika količina... Pa, slušajte, ja vas govorim o... Ne, ja vas stvarno ozbiljno pitam da gledalci koji sad gledaju i koji kažu dobro, hoću da pijem A2 mleko, kad uđem u prodavnicu, gde to piše? E, sad ću vam reći jednu stvar. Sinoć sam revidirao od raznih vrsta mlečne stoke gde nema A2, gde ima A1 komponenta koja pravi beta kazeomorfin. Ne, kazeomorfin, znači, nema kozje i ovčije. Ono nema kazeina iz koje će našim procesa varanja u želucu nastati kazeomorfini. Kozije i ovčije nema. Nema ga ni u majčinom mleku, ali znate zašto ga ima u majčinom mleku na prvi dana po rođenju? Ima jako mnogo, onda nestaje. A taj kazeomorfin nestaje. Beba kad se rodi uđe ovaj stravičan, užasan svet u porodilištama, da se sedira. Majka u svom mleku da komponentu A1 kazeina, da bi se napravio želucu kazeomorfin i beba opustila. Zašto bebe plaču, gospodine Čukanović? Pa bebe plaču, što kaže profesor Erikson meni, profesore Perišić. Kada dete uđe u porodilištu u onoj sali, plač, vriska, razgovor lekara, sestre, lupanje, leo, iz jedne divne sredine, gdje ima finu komunikaciju sa majkom. Dolazi u stravičnu situaciju i beba se pita, parafraziram njega, a šta je ovo? Gde sam ja? Ovo je strašno. Ovo je strašno. E, zato treba, pored ostaloga, i u hrani, to će reći o majčanom mleku, u tom momentu biti A1 kazeina, koji će napraviti u želucu kazeomorfin i bebu 2-3 dana opustiti. Onda kazeina taj nestaje. Dakle, kolostrum majčanom mleka ima ga, A1 kazeina, onda ga nestaje. Očije i... Kozje mleko u tom smislu je značajno i zbog toga što ima izuzetno dobar lipidni profil. Lipidni profil, slušajte me, kozje mleko je. 30% ima masnih kiselina koje su slične haringama i lososu. Prema tome, koza je čudo. Znači, kozje i ovčije. Dobro, razumeli smo. Mleko, voda, čaj, kafa, šta ujutru treba da nam bude prvi napitak? Grešimo li, Marijane i ja? S obzirom da se vi bavite poslije koje se bavite, kafa. Znači kafa, pasta. Koncentracija treba da... Ako vi popijete jednu šolju... Dalje razmišljamo o ovoj šolji, da li sad oprena 3 puta, kao što ste rekli. I treba da razmišljate. A šta mi vredi da razmišljam sad? Vredi. Mogu da ispričam jednu priču? Može. Američki uzeti mineralne vode Perije su 98. godine otkrili da se...
u efluentu, onome ispiranjem, nalazi flaša koje su uze Amerikom, nalaze sredstvo za pranje posuđa. Pa su rekli Francuzima, mi vam vraćamo sve to i morate umjesto tri puta ispiranja, pet puta ispiranja da vidimo da li je taj hemikal nestao. Zbog čega pitaju Francuzi? Zbog toga što je to hemikal jedan glavni prooksidant koji ulazi u naše telo. Glavni, znači glavni, pazite, znam dobro što govorim, to je bio John Braganza i Univerzitet Birmingham predavanje. Glavni prooksidant, prokancerska substancija, znam dobro što govorim. Znači, pet puta. I zato kaže, znate kako, kad Šolić, puste od Slavicu, nek curi malo, sinko, nek curi malo, nek obere malo. E, onda je to bezbedno, jer će biti ispravno one hemikalije koje ušu unutra da bi smo odbranili. Malo pustimo da je curi voda, pa onda sipamo. Bravo. I naravno onda popiti, pošto vi radite taj posao koji radite, morate biti alertni, mobilni, popiti šolju, kvalitetne kafe. Naravno, znate da ja kupujem kafe, nažalost, moram da kažem. U inostranstvu, priznajem u kafeterijama ovima, ne reklamirali. Ono što se pravi, pa je... Ne reklamirali. Ja sam samo pitao, molim vas, dajte mi odnos arabike i robuste. 70% arabike, 30% robuste, to je to. Eto. Ajde, da završimo. Mnogo smo imali pitanja za vas i na kraju smo se bavili samo na picima. Morate nam dolaziti češće. Jel može? Vrlo rado. Vrlo rado ćete biti naš gost. Hvala vam mnogo.